Majo, šta se to desilo u policiji? Dobar dan. Dobar dan. Pa ja sam došla da dam izjavu, naravno, povodom pretećih poruka koje su upućene Jovane Jeremić, sa kojima ja nemam nikakve veze. Tako da sam bila na informativnom razgovoru, ljudi su zaista korektni i nadam se da će pronaći tog ko je slao te poruke i da će se dokazati da ja nemam nikakve veze sa tim. Šta su to? Pa dosta poprilično, ali iz razloga što... Da, iz razloga što sam joj neko ko nema nikakve veze sa ovim, isto tako sam upetana u cijelu priču njenom manipulacijom i krivljenjem mene iz njenih ličnih razloga, medijske pompe, da dobijem malo slave preko mog imena, tako da ja ću nju tužiti. Naravno, bili su ljudi prošli put kada je ona bila tu, gde ona rekla kako sam ja kurva, tačnije kurva je kurva, pričala o meni, nije pričala sigurno o Mici Kuvarici, tako da kurva je kurva, bit će tužena za te reči, pomenula je neke moje izmišljene makroje, verovatno iz svoje glave, tako da, što se mene tiče, mi ćemo se videti više puta, ali na sud. Ali Majo, šta se dešavalo u policijskoj stanici? Da li su doneli neke dokaze, da li su ti nešto predočili policajci ili tako? Zaista o tim stvarima mi nije dozvoljeno da pričam, tako da pokazat će naravno vreme svoje i pokazat će se da ja nemam nikakve veze. Čije su te poruke što je ona objavila? Šta je to? Ja sa tim nemam nikakve veze. Verujem koliko je žena neurotična i naravno imamo priliku svi da vidimo njen cirkus u jutarnjem programu kada je vidite obučenu kao klovna. Tačnije, to mala deca gledaju, vidite Jovanu Jeremić koja kao voditeljka, obučena kao prostitutka iz Picinog parka, se valja po podu i čita, jel te, vesti javno. Tako da mislim da vam sve bude jasno u startu kada vidite njenu pojavu. Eto, to. A Majo, otkuda su se ti ljudi baš pozvali na tebe u tim porukama? Rekli su nemoj više da si Maji bilo šta rekla. Jesi neka te ljude srela iz kriminogene sfere, bilo gde, u izlasku, u istom društvu? Ja te ljude ne poznajem. Ne bih upirala prstom nijukoga kao što ona uprla prstom u mene. Verujem da cela ta priča je povezana sa njom, ne mogu da tvrdim, ali kažem, ne bi me čudilo da je žena kupila karticu i sama sebi slala poruke ili u dogovoru sa nekim ljudima, pošto je mnogo hrabra i rekla u startu kogod vodi rat sa njom, a ovaj put sam to ja, zato što ona mene prva uvredila, ja nju nikada nisam uvredila prva, niti imam potrebu da jednu Jovanu Jeremić, kvazi novinarku i voditeljku, koja misli, ja poštujem novinare, naravno, prave novinare koji rade svoj posao kako treba, ali isto tako ne dozvoljavam da jedna promiskuitetna voditeljka koja se valja po podu čitajući vesti, bruka ovu državu, ovu zemlju, upire prstom, mene uvodi u te neke klanove sa kojima nikakve veze nemam, neću dozvoliti. A zašto Veljko Belivuk? Mislim, jel ti znaš od čega te povezala sa Veljko Belivuk? Ne, ja tog dečka zaista ne znam, niti sam ikada upućena u sve te priče. Mislim da je to neki dogovor ili neki interes da bi dobila na medijskoj pažnji, pošto nikad u životu više nije bila čitana nego sada kada je uzela ime Maja Marinković u usta, kao i svaku ko se zakači za mene. Tako da, eto, cirkuzantkinja je dobila malo medijskog prostora. Da li si čula sa Tamarom Đurić? Čule smo se, da, Tamara i ja smo odličnim odnosima. Tamara isto nema nikakve veze s ovim, devojku su upleli u celu priču bespotrebno. Tamara i ja smo u najboljim odnosima, tako da smo naravno ustanovile da je žena totalni žena za hospitalizaciju. Da, ali verujem da. Samo mi je krivo zato što je to neko ko je toliko, da kažem, zaštićen i ko ne radi stručno svoj posao kao što vi radite. Znači, ja smatram da treba da se čuju obe strane priče, ne samo da bude jedna strana priče. Imam ja pravo da iznesem to što je ona voditeljka i što radi to što radi, ne daje za pravo da mene naziva kurvom i pogrdnim imenima, jer ja sam jedna normalna devojka. To da li ja pravim greške u svom privatnom životu ili ih ne pravim, ni ja u nje ne zalazim. Kada, na primjer, osvanu fotografije sa švalerom u toku razvoda o kom toliko morališe, tako da, šta da vam kažem? Ja postojim... Da li smatraš da Jovana Jeremić koristi svaku priliku kako bi sebe na neki način što više promovisala? Mislim da njoj ništa nije sveto, iako je ružno da se ovim stvarima bavi. Naravno, ako je neko stvarno pisao te pretiće poruke u koje ja ne verujem, ne mogu da tvrdim, meni je zaista žao i treba taj čovjek da se nađe, ako je to tako, ali opet mislim da će doći do tačke A, a to je Jovana Jeremić. Ona je bila u policiji davala izjavu, znaš, tako da zaista mislim da je neko
pretio, znaš, i misliš da možda ti imaš i neke fanove koji bi bez tvog znanja za tebe tako srčano reagovali. Znate kako, mi smo javne ličnosti, nas ljudi mogu da vole, da nas ne vole, da nas mrze, svašta nešto. Ja kad bi vam otvorila moj Instagram profil da vi vidite kakve ja preteće poruke dobijam i šta meni se pišu, pa nikad u životu nisam na taj neki cinkaroški način, doduše nije to u mom stilu, verujem da u njenom jeste, pošto ona je jedan svedok, saradnik, špijun, pa joj i priliči da se tako majmuniše po svim tim nekim planovima, ali mogu reći da ja nikad u životu nisam išla da se tužakam za te gluposti, jer ja smatram da, s obzirom kroz što ja trenutno prolazim, da je moj život dosta ugroženiji nego nje. Šta konkretno prolaziš? Pa kroz tu javnu osudu, ne bih sad uplitala celu tu priču i moj ljubavni život, svako od nas, niko nije, svako treba počistiti prvo svoje dvorište pa da krene dalje. Okej, ja možda nosim neki deo krivice što to nije sa drugarske strane u redu, ali da ona toliko morališe, ne mislim da je baš toliko poštena, tako da šta da vam kažem, mislim da treba više... Koji su tvoji potezi dalje? Moji potezi dalje, policija će uraditi svoje, tako da ja tu nemam šta više da se petljam, ja sam dala svoju izjavu, ko je kriv, dokazat će se, ja definitivno nemam nikakve veze sa tim, tako da... Odakle je povod za sve to? Dakle, zbog čega se sve to tako izdešavalo? Šta misliš? Pa Jovan je neko ko je mene prozvao više puta, ja sam ignorisala, ali opet ću napomenuti, ako je neko... novinar, i ako je neko toliko zastupljen, ja sam uvek bila neko ko je korektan, davala izjave, svašta nešto, ali da se moje ime skrnavi i da me neko vređa lično, mogla ona da iznese svoje mišljenje, da kaže možda kako to nije moralan postupak i to u njenom stilu, ali da kaže za nekog kurva je kurva, pa ko se pronašao, pa neće se pronaći Mica Kuvarić, znači pričala si o Maji Marinković, i to kao ko je Maja, ko je Maja, pa Maja je za nju jedno veliko ime i prezime, Maja je neko ko Maja je neko o kome se priča svako jutro u jutarnjem programu. Znači, uz dužno poštovanje svim ljudima koji prate i koji su gosti, a ima ih raznih, naravno, ako je naša država došla do toga da dovede Vojislava Šešelja, jednog velikog gospodina u emisiju, koji je pokloni knjigu, ona kaže, pa šta da radim ja sa tim, on kaže, pa da čitaš. Znači, onda vam je jasno sve o inteligenciji i teže. Pratim zato što sam glavna tema svaki dan, kako da ne pratim. A kako Peca reaguje na sve ovo, da li imaš njegovu podršku? Naravno da imam. Sa nama je sve u najboljem redu, ne bih previše komentarisala na vaš ljubavni život, jer mislim da je to otišlo zaista u krajnost. Ti sam prekinula godišnji odmor, vi ste na proputovanju bili, ali tako? Da. I onda si došla ovdje i nastavljate? Mi smo se svakako vratili, to nema nikakve veze s ovom situacijom, niko mene nije uhodio. I mislim da je to čista laž kada ona je rekla da je direktno sa puta došla, ona je došla zbog svoje emisije jutarnjeg programa, nema to nikakve veze sa ovim njenim glupostima koje izmišlja. Majo, reci nam koliko ti Peca u svemu ovome daje savjeti i kakve ti savjeti govori? Pa i on je neko ko je vrlo razuman čovjek i ko zna da ja nemam nikakve veze sa tim, tako da ja ima svoju njegovu podršku. I Majo, samo da te pitam za kraj, s obzirom na to da ste obe radnice Pinka, jer postoji mogućnost da vas neko pomiri? Tebe i Jovanu? Ne postoji. Ja poštujem televiziju Pink. Nikada nisam uvredila, niti sam se zamerila, niti ću. Samo jednostavno smatram da nije u redu. Bez obzira gde god ona radila, kada god me bude prozvala, da li to bio jutarnji program ili bilo koja emisija, ja na sebe ne dam. I uvek ću odgovoriti. Može ona da bude što god hoće. Ja ću uvek, naravno, sve najlepše pričati, jer to je ipak moja kuća, neko koja je meni dosta pomogla u životu, ali isto tako ću reći, svaki put kada me bude prozvala moje ime stavila usta, bit će odgovoreno, znači ja jednostavno sebe branim i ne dozvoljavam da me jedne takve neurotične ludače prozivaju. Jel bi otišla na TV duel kod nje u jutar, ni ti i ona, jedan na jedan? Zašto da ne? Ja sam se samo pozvala u emisiju, ja sam rekla, ako želi pravog gosta, ako želi da dobije na popularnosti, publicitetu, neko pozove Maju Marinković u emisiju da to bude najgledanija emisija na svetu. Pa to će ceo Balkan da gleda, da? Da ja objasnim kako se vodi emisija, kako se ugosti pravi gost, jedna velika zvezda i kako je... Bi imala neki posebne uslove? Kako se vraća na fabričko podešavanje? Bi imala posebne uslove za emisiju? To nema potrebe, dovoljna je moja pojava, a ona može kao što je naravno u njenom stilu da se valja po podu, čita vesti, tako da... Zadruga 6, ti i Peca, ali možemo da te očekujemo? Ne, zaista ne. Ti i Peca i Aleksandra. Da li se plašiš zbog celog ovog medijskog rata? Da li se plašiš zbog celog ovog medijskog rata između vas dve da će biti zabranjena na Pinku? Pa nema potrebe, jer ja smatram da
svako ima pravo da se čuje. Zašto bi me neko zabranio ako je mene neko prvi uvredio? Da li ja treba da ćutim, da se povlačim? Ne. Ja sam Maja Marinković, uvek govorim sve što mislim, javno, transparentno. Mogu da me ne vole, mogu da me mrze, ali to sam ja. Tako da, ako sam ja uvek ispoštovala nekoga, davala svoje izjave, nikoga iz te kuće nisam uvredila, čak naprotiv, poštujem ih, jako ih volim, cenim, ali ne dozvoljavam da me kvazi novinarke vređaju. To ne dozvoljavam. Jer postoji mogućnost da zbog ovog slučaja neko završi u zatvoru, ti i Jovana, neko? Pa, ako je pisala samo sebi poruke, vidjet ćemo da li će to odrediti ko treba da odredi. A da li se plašiš da možeš ti da? Sam ja došla kasnije. Oko 3 sata. 2,5-3 sata. Možemo mi napravimo par slika? Može.